U toku je debata o izdaji radi višeg cilja, a Maja Marinković dobila je reč kako bi progovorila o odnosu Stanislava Krapaka i Mione Jovanović. Majo, ko je tu koga izdao? Čula si priču Mione i Stanislava, rekao je Đedović. Stanislav mi je jasan, ne menja priču. Nikad pre neki stvari ne bih prešao. Miona je izdala Stanislava. On je rekao da ne smatra da ga je prevarila, ali ja smatram da on misli na izdaju kao čoveka. To je kao da izađemo i treba Sniža da zna da mi pričamo. Mene da pitaš za nešto što se javno ne zna, rekla je Maja. Da li je Ša čuvar tvojih tajni, upitao je Đedović. On nikada nije bio drukara, to je nešto iz mojih ljubavnih odnosa. Ša i ja imamo odnos drugarski, ja sa Ša nisam dotakla u životu. Ja nikada ne bih mogla da imam nešto sa njim. Ja i Miona smo bile drugarice. To je prošlo. Mene to ne zanima, ali ja takve ljude ne volim. Ja u tebe moram da imam poverenje. Ja tu osobinu najviše mrazim. Drugo je kada su ovde u ljubavnim odnosima, rekla je Maja. Jel Miona toliko neodoljiva da ste joj svi oprostili izdaju, upitao je Đedović. Ja nikada nisam oprostila, mislim da će izdati Ša, ona njega izdaje iz dana u dan. Smatram da je poštovanje na minimalnom nivou, meni njene reakcije sve govore. Pitala sam ja njega na garnituri, da li bi se pomirio, on je meni rekao, šta ti pričaš, rekla je Maja. Ja sam rekao svoje i za toga stojim, rekao je Stanislav.